Sve manje čitaju zbog, naravno, interneta, zbog stotina kanala televizijski. Ali divno rekao Ljubarš, mi smo zajedno vrlo često i nastupamo za decu i on kaže ovako, pogledaj, ja njima govoriti moje stihove, ali ja te stihove znam na pamet, naravno. Ali uvek ću od sada da držim knjigu u ruci, da deca vide knjigu i da kažem, deco, knjiga je vaš prijatelj. Evo i moj prijatelj, iako sam ja pesnik i napisao sam toliko stihova. Dakle, kao što vidite, propaganda knjige mora da bude i u kući. Ja se sećam, kad sam bio mali, moj otac tačno birao, recimo, Žil Verna, pa Tom Sojera. Sve to išlo jednim određenim tokom. To su divne knjige. A slušajte, pa i vi pročitajte, neće biti loše da se podsjetite Huckleberry Fina i tako dalje, pa pređite na Jack Londona i tako. Znači, vi mora da utičete na decu. Pravite propagandu knjige, da ih knjiga privuče. Znači, kupite im knjige koje će oni zavoleti. Znači, morate odabrati pravu knjigu. Ako vi to ne uradite, niko neće uraditi kao ih.